17 stepeni u Beogradu. Gledajte Beograd je dobro jutro. Pre nego što odmah ću da predstavim Draganu Tucović-Beranac, Zelenilo Beograd, gost jutarnjeg programa, kao i svake subote. Dobrodošla. A onda zajedno da se osvrnemo na Terazije. Pogledaj, je li ovo moguće? Dakle, tek po koji automobil prođe, od jutros je bio bukvalno samo javni prevoz, sad se možda malo Beograd... Ja sam došla i vidjela to. Da, znači grad je potpuno, ali nisu, to je interesantno, jeste, mnogo ljudi je otputovalo, juče što je Duško Radović govorio, dakle, Beograd ode u svoje rodna mesta, dakle, o svakom prazniku se bukvalno na pola isprazni, ali ne samo to, interesantno je da su izletišta od jutros krcata, to Zelenilo bolje zna, od sinoć već, jel? Gde je najgore? Odnosno, gde je najbolje? Kažu u Košutnjaku. U Košutnjaku. Ali ja verujem da će i sva ostala avala, sad su otvorili taj... Biće divno. Ada Ciganlija, da. Divno je vreme. Vreme je odlučilo. I Kalemegdan ima stvarno dobrog izbora, a mi nekako propagiramo tu prirodu. Od kako smo počeli ova druženja, ima sad već više godina, kako se srećemo subotom, poklanjamo cveće, učestvujemo u toj vašoj ljubavi prema biljkama i ponekad, evo, setila sam se i evo, molim režiju, ajde da napravimo tu kombinaciju, dakle mi ćemo sada da pričamo o lepim stvarima, ja vas molim da pripremite prilog o onom strašnom azilu sliku koju smo juče zabeležili, pa ćemo to posle Dragane da pustimo. Nema ravnoteže često u životu i da li smo za to sami krivi, ja ne znam, ali o tom potom. Ajde prvo da ispričamo ovo mnogo lepše, da podelimo poklone. Pa, ja sam, kao što sam i obećala i mislim da to već nekoliko godina radim, pravim neke lepe kombinacije za balkone, jer mislim da ipak najveći broj nas imamo balkone, mnogo je manje onih koji imaju kuće, onih srećnijih koji imaju i kuće i bašte i tako dalje. I dvorište i bašte, tako je. Ajde da pričamo sa ovima koji imaju, a neki nemaju ni balkon, imaju i prozor i mogu da vam kažem kad je bio izbor najlepšeg balkona i prozora jednom prilikom ranije, nije ni važno, prozor je pobedio. Da li verujete da neko koji je tako što može da uredi i divno prozor? Da konkuriše bašte ili terasi. Da bude lepši od najlepše terase. Tako da mislim, kažem, ko nema baštu ima balkon, ko nema balkon ima prozor. Nemoguće je da nema. Ono što želim da kažem to je, vidite, ovdje sam napravila jednu kombinaciju između petunije, naravno svi ste je prepoznali, ali niste prepoznali cinerariju ili pepeljugu, kako je drugačije zovu, to je ova, da kažem, solitarna biljka. I sad ćete možda postaviti pitanje zašto baš ona, zato što, evo vidite, kad se napravi jedna kombinacija da je crvena, jedna onako vesela, intenzivna, jaka, moćna boja, onda vrlo dobro izgleda, ona izvanredno dobro izgleda u kombinaciji sa pepeljastom cinerarijom. Znači, ne mora biti petunija, može biti pelargone, može biti bilo što drugo, ali kad ona ide u toj kombinaciji, pa evo sad da pomenem malo i baštu. Čak i u bašti kad stavimo, to u narodu zovu, ja volim da kažem narodne izglede, to ljudi razumeju, zečije uši, to isto tako izgleda patuljasto i ove boje, a ispred toga dođe crvene ruže. To izgleda fantastično, mislim, ekstra lepo i tako ta jedna rondela izgleda zaista lepo. I jedna sa drugom lepo uspevaju, dakle prosto ne guše jedna drugu, to je ono što je takođe važno. Meni lično, kad vidim da je sve posađeno istom vrstom, sve isto, onda mi se uvek učine da se taj baš neko nije mnogo ni trudio. I uvek više volim kad vidim da neko onako napravi neke lepe kombinacije i da neku svoju kreaciju. A i priroda često samo iznenađuje, tako da prosto to malo onako i veštački izgleda kada vi vidite da je nešto sađeno u dvorištu u nekom nizu. Da, apsolutno poštujem to da je neko uopšte ukrasio svoj balkon, terasu i tako da. Recimo, ja se uvek divim, to je vaša površina, vi održavate između dva dvora, između starog dvora. To je stvarno nešto posebno. Dakle, ta preciznost i ta lepota, to je nešto stvarno fantastično. To je stvarno posebno. Da vam kažem, to je zaista umešnost pejzažnih arhitekata i mi smo krenuli i završili te fakultete. Nije bitno ko je autor. U ovom trenutku verujte da čak nije ni važno, ali zaista to je slika i... Besprekorno. To je slika i to su naši radnici. A znate kako to je već, ali da pohvalim i naše radnike koji to rade, to su vrtlari već, koji već to tako i vole. Mogu da vam kažem da ti radnici tekako vole svoj posao i cveće. Težak je to posao. Sve što se radi sa zemljom je teško.
Pa da, to zna svako ko je pokušao da mu nešto uspe, ako nije dovoljno edukovan, da kažem, ili nema možda dovoljno volje i želje. Sedite jednu žardinjeru pa se umorite, znate. A zamislite kad se rade tolike površine. Koliko ih radi? Ili ih radi puno na održavanju takve jedne površine? Da vam kažem, nije to sad nikada puno. Mi ovo, znate da uvek imamo malo problem sa radnicima. Sve to onako s polja izgleda, jao, što je slatko, što je lepo, što je divno, što je tako dalje, ali težak je posao. Znaju oni koji rade kako im je i koliko. Jeste, ali eto, na radost naših sugrađana. Eto, na praznik rada da taknemo malo i tu priču o radnicima. I hoću da kažem, evo, iskoristite ovih nekoliko dana. Ovo je pravo vreme da se inače urede balkone, terase i tako dalje. Divno imamo vreme, ali sadite ujutru i sadite uveče. Znači, ajde sad jutro ste ovaj uranak, je li tako, prvomajski, ajde, nešto ćete možda ništa da radite, ali ovo je ipak praznik rada. Dakle, to treba raditi ovih dana i ulepšajte sebi. Učinite sebi to zadovoljstvo da kad dolazite kući uvijek se onako osvrnete po jako što mi je lepo. I jeste. I uopšte, dakle, to ulaganje i briga o nečemu i da nešto uspeva zahvaljujući našem trudu i radu je fantastičan osjećaj.